Nađe čovjek tako neku uvalicu, evo ovaj u neposrednoj blizini Atine, vidi kako je to more tu predivno. Već je septembar, kraj septembra, nisam ove godine imao zaista puno vremena da snimam vlogove, pošto smo imali jako puno posla, pa ali eto to što smo snimili po Grčkoj, nešto sad ovog leta, vidjet ćete u ovoj epizodi vloga i serijala Vodite me drumovi, koji kao što vidite i dalje postoji. I dalje. Malo smo imali problema sa paljenjem, pošto onaj ventilator koji smo kupili tamo u Fale nam potrošio cijelu bateriju. Šta sam treba da kažem? Postoje tri zemlje u koje kad dođem i da poljubim zemlju. To su Srbija, Brazil i Grčka. Ali ne smem sad pustiti nogu s gasa da ljubim zemlju, pošto će se ugasi rudnik. Iskrcali smo se u Grčkoj, kao što ste vidjeli. I evo, sad ćemo malo da se bučnemo. Ovdje na jednoj maloj plažici, pored Patrasa. Pa ćemo poslije da vidimo šta ćemo dalje. Šta je crna suzička? A? Nema ništa, ustaj crni Nikola danas. Ustaj crna suzička, vidi gdje smo. Čekaj sad dok krenem kameru. Još ne. Doveo sam te na more. Mene je restoran Nisos. Nisos se nalazi nekih možda 40 minuta od Atine. On je na ovim sjajnim hridinama ovdje. Preko puta su neka ostrvca, malo mi sunce bi u oči. Voda je nevjerovatno čista.
iza crkvica koju ste već videli, zaista prelepo jedno mesto. I sjajno je zoronjenje. Tako da ćemo sada ga zaronimo ovdje. Evo je plažica, na njoj je nekoliko ljudi samo. Ponedeljak je 20. septembar. Fenomenalno vreme za ovo doba godine, skoro 35 stepeni je danas. Voda u ovom delu Egejskog mora je veoma slana. More je čisto, zdravo. Sad ovde, gde se ona zadrži ovde u ovim rupama, tu se ovo prosto skupi ova so u kristalima. Samo od sebe, vidiš u svakoj rupi. Sad ćemo Suzička i ja ovde da napravimo bazu ovde na ovim stenama, ovde nema nigde nikoga, gore je taj restoran, možda nešto posliča, labrcnemo tamo u njemu. Evo, sve se lepo vidi. I to je to. Slično je kao škampi na buzaru kod nas. Rigačka salata. Kao što sam rekao, radilo se puno ovog leta, sad ću da vam pokažem kako je to izgledalo. I evo me na radnom mestu, tu su ovi naši dečačići s kojima zajedno radimo. Naši delfinčići lepi, ovako to izgleda. Zaista to je jedan prelep areal. A posao kao svaki posao, lep, ali naravno i veoma zahtevan, ponekad veoma naporan. I emocionalno i fizički i kako god hoćete. Thank you.
deo bivšeg grada države Atine, zove se Sunion, možda na nekih sat vremena od centra Atine i poznati po tome što je ovde čuveni Poseidonov hram, koga ćemo vam sad pokazati. Šta je meni posebno zanimljivo kod ovog hrama je što čuveni engleski pesnik iz 19. veka, Lord George Gordon Byron, koji je bio veliki zaljubljenik u Grčku i dolazio čak da se bori na strani Grka protiv Turaka, je ovde na jednom mestu uklesao svoje ime Byron i to ću pokušati da pronađem, mada mislim da ne može se doći do tog mesta, ali u svakom slučaju uživajte u... Suzička vozi pored olimpijskog stadiona iz 1896. Evo nas ovde ispod Akropolisa ponovo i sad ćemo da vam pokažemo moje omiljene delove grada. Oni su svi ovde oko Akropolisa. To su Sintagma, Plaka dole i Monaster Akije, koji je naravno najzanimljiviji. Tu su male radnjice, pijaca, restorančići, kafići i tako dalje, tako dalje. Pa ajde vidimo. Svima ovim tavernama su ono suflaki, ti njihovi ražnjići, hleb, pomfrit, grčka salata i takvi, i one frigane lignje i to što je onako dosta riskantno da se jede, pošto ko zna u koliko su se ulja pekle. Da smo evo seli u jedan malo onako kao neki pristojni restoran, isto ovdje ispod Akropolisa, zove se Yard, da naručimo par nekih polunormalnih stvari, onako malo drugačijih, malo neku supicu i piletinu. Evo stigla riblja supa, ovo mora da se snimi. Pazi, supa iz... šta je ovo, neka tegla ili flajka. Izgleda zaista zanimljivo, bumbarski. Bumbar nisam, ali volim bumbarske stvari. A vidi ja šta sam dobio, mozzarellu, ali vidi kako je lepo servirana. Dosta više girosa i suflakija i čuda, ne mogu više ljudi. Moram
počnem ponovo da jedem kao gospodin čovjek. Takođe, nedaleko od Atine, jedno zaista neverovatno mesto. Pogledajte ovo jezero. Vrlo blizu mora. Ispane jezero Bulgameni. I ovaj ceo deo grada se zove Bulgameni. I tu su isto jako lepe plaže. Ali jezero je fascinantno. Pogledajte tu zelenu boju. Jedva čekam da se bučnemo u njega sad. Na ulazak u jezero Bulgameni mora malo da se pričeka. Pošto je samo određen broj dozvoljen ljudi da uđe. Pa onda kad neko izađe, onda ćemo mi da uđemo polako. Nema žurbe. Ulaznica za jezero je 15 evra za one koje zanima. Čovjek dobije lepo svoje mesto i... Našu ovogodišnju turneju započeli smo krajem maja u Turskoj i evo sad je već za nekoliko dana oktobar, Suzička snima poslednje kadrove. Sad ovaj vlog što ste videli, tu ima tako puno lepih stvari. Naravno da cijelo ovo leto bilo je stvari koje su manje lepe, ali što bi to snimao, kao na primer iscrpljenost nakon posla, kad čovjek stvarno samo može da legne i da spava, pa sutra ponovo. Mene je zezala nešto zadnja dva meseca, povreda ramena, što je dodatno otežavalo sve to. I Suzičke, ja obožavam u Grčku. I ovo je zaista jedna fascinantna zemlja. Atina je fenomenalan grad gde, kao što ste videli u ovom vlogu, svašta nešto čovjek može da vidi i da pronađe u njenoj blizini. Sad me jedu ribice, Susička, možda snimiš kako me ribice ove gricke? Vidiš, one sad, ribice su došle i one skidaju sad nešto s moje kože. Mislim, vidi se. Za kraj, da me očiste pred put nazad na kontinent, odavde ćemo za Italiju. Tamo ćemo provesti nekoliko dana i onda nazad u bazu, u Vijenu. Pa ćemo da vidimo onda dalje gde će nas drumovi odvesti.